Lepo di. Šta je bilo, lutko moja, kupo će pravo, ba šta će mi se kupo, duško moj. Joj, da vidiš kako mi je bilo lijepo. Jest. Kako ćemo se kupat stalno. Joj. Joj, je se štimaju, pravo. Majde, pusti da u ruku da te posušim. Čisto ne nadaš. Škrč. Aj, dobro. Znaš, lakše snimiti sad. Smješkaju sve. Ti mi sad damaš. Ti mi imaš i kosu, sve imaš. Mama ti mlađe pa će se opet ići na stomak. Dok samo lizati, znači. Joj, maka, jeste ovo dobro. Noge skroz velike prstiće. Joj, sunce moje. Vidi, Adi. Vidi kakav, vidite slatka. Čupo moja. Čupo pravi. Čupo pravi, taj. Je se iskupala, bravo. To još ne pustiš, pa kažem, tu se još polako. Evo ovi prsti u dadu snimi, što kaže sestra da moramo masirati. Vidiš, prsti se moraju masirati, tad isti tvoje, ono jedni preko drugi. Vidiš ti, to vidim. Joj, duška mog, duško mu moli duša moja. Ti to možeš nam donijeti film, moramo Može. da i film.